ne lečite, sa Kadurancom sprečite. Novi fungicid i Syngenten bazi kaptana. Pouzdan štit pred ekonomski najznačajnijim bolestima u zasadima jabuke, kruške, višnje, šljive, breskve i kajsije. Izuzetan efekat u zarastanju štećenja od grada, doprinosi boljoj obojanosti plodova, sprečava skladišno oboljenje, onemogućava rezistentnost. Jednostavno, mnogo razloga za Kadurans, za zdrav zasad, Syngenta.